Između 50 i 100 umetnika svake godine prijavi se na konkurs galerije Čedomir Krstić za izlaganje svojih radova u ovoj ustanovi kulture. Konkurs za narednu izlagačku godinu otvoren je do 20. avgusta. Fotografije dela, biografske i druge podatke zainteresovani dostavljaju poštom ili na mail galerija.ck@gmail.com. O tome koje će izložbe biti deo programa odlučuje Umetnički savet Pirotske galerije. Od pet članova koji već funkcioniše par godina i mislim da je to prava institucija koja može da donese pravu odluku. U svakom slučaju galerija je otvorenog tipa i trudimo se da program bude zaista profesionalno postavljen pre svega i vrlo kvalitetan. Naravno, u okviru ovoga primat imaju pirotski stvaraoci, naravno ovo je galerija koja pripada gradu i likovnim umetnicima Pirota, ali je dobro da se ipak i vidi likovna scena Srbije, tako da otprilike imamo od svega po nešto, trudimo se da u programu uvedemo mnogo toga. Po jedan rad svakog autora koji izlaže u galeriji ostaje u fondu ove ustanove, u kome je trenutno oko 450 dela. Ona kojima je fond obogaćen u poslednjih 6 godina biće predstavljena i kroz novu publikaciju Nove akvizicije, koja će uskoro biti objavljena. U galeriji očekuju i nove legate, a naredne godine i obogaćenje legata Čedomira Krstića. Mogu da napomenem da će naredne godine možda centralna izložba biti izložba Čedomira Krstića, s obzirom da je 100 godina od rođenja ovog slikara. Tom prilikom ćemo dobiti još jedan broj slika od ćerke njegove Anite Krstić za legat galerije i to će biti jedna značajna manifestacije, istovremeno će biti objavljena i njegova monografija, a izložba će biti paralelno u Beogradu i Pirotu, tako da to je nešto što ide mimo ovog konkursa. Ima li najave novih legata? Pa očekujemo neki dogovor sa Časlavom Colićem, što je nama izuzetno stalo do tog legata, zato što zaista nešto što zavređuje i što bi bilo u nekoj stalnoj postavci da bi se to i videle kopije fresaka. U toku je Dečiji likovni salon, a tokom leta će biti organizovano 6 izložbi slika, grafika, fotografija, ali i nekoliko koncerata.